krize, ponude, sve smo imali. Ali mene niko ne sluša. Neću da bežim. Zato sad bežiš u neku podrumčinu. Napravo s 19 zemalja sa 540 aviona. Uključuju se radio amateri, imat ćemo sve informacije. Amateri, naravno. Zato smo dovde i došli. Tata, smiri se. Molim vas malo pažnje. Ovo sam dobio iz Centra za obaveštavanje. Ovo je kao kućni red, kako mi treba se ponašamo. Evo, izvolite, pročitajte pa... Kakav kućni red? Ko da ću ovde da se nastanim celog života svašta? A neka pravila moraju da se poštuju. Sin mi služi vojsku na Kosovu i samo ostao još jedan dan da ga puste i oni produžiše s njima. Čerka mi je u Holandiji već 5 godina, nisam vidio. Još mi je ona ostala. Ljudi, ovo je probijen zvučni zid. Evo 18. Jeste vi vojni ekspert? Dajte da čujemo nešto. A, eno je moja keva. Večiti dežurni u kriznim situacijama. Možda čaj da vam dam. Hvala, hvala. Imam još jedan tajem. Uja. Bravo. Zorane, pa gde ste vas dvoje? Ajde, tata te traži ceo dan. Pa dobro, šta paničite, ko da nas bombarduje? Je li imam za sina kafu, a? Naravno da imam. Imam i čaj, imam. Ma svašta sam ponela. Evo, stigli su. Zorki. Zorki. Znaš šta? Skupljaće rezerviste. Sakriš se kod nje. Nemoj da dolaziš kući. Zašto da se sakrije? Kako smeš tako nešto da mu govoriš? Moraš da se odazoveš. Što vidiš, opet ovo. Dobro, dobro, dobro. Bićemo mi u njihovom skloništu. Otac ju šećeraš, pa da ne bude sam. Tako. Gde si ti žabice u ikin, a? Tu. Zdravo, Seko. Došli smo samo da vam se javimo, da ne brinete. Tako. Gde ćete sada? Pa ostanite, gore je opasnost. Majka, uopšte nije taka frka, eno, voze tramvaj, sede ljudi po kafanama, nema šta da brineš. O, Bože. Pozdravi ti, mamu. Jesi je čula? Pa zove nas da idemo kod nje u Pariz. A zovi vas. I nas, ja? Hvala ti. Ali ti znaš naš stav. Mi ostajemo ovde. Dobro, mi idemo. Ćao, žabice. Čale? E, tako? Ajde, vidimo se. Bući, bući, bući. Kako to s tatom razgovaraš? Buđanovci, selo u Sremu, koje će ući u istoriju ratovanja jer je iznad njega oboren avion F-117A ponos američke avioindustrije. Trebalo je da bude nevidljiv i nedodirljiv. U njegovu izgradnju uloženo je preko milijardu dolara, a evo sada u krhotinama
leži u blatu. Teta su me zvala. Toronto, Ženeva. A ja u podrumu. Ostani. Potrebni smo ovde. I jesmo. Kome? Kako kome? Ljudima. Sad kad je najteže, sad treba da si ovde. Setio da ima ženu i dete. Ne, imao sam dežurstvo. Radili smo emisiju. Da, uvek si baš ti dežuran. I kad je rođendan, i kad je godišnjica, i kad je dete bolesno, uvek si ti dežuran. Ako hoćeš da je vidiš, idi pravo pa desno. Moja mama je drži u krilu. Ja sam teo da porazgovaramo još jednom. Nemamo o čemu. Svi naši razgovori odavno su završeni. Mi imamo dete. Imamo jednu drugu. I imamo neka osjećanja za koje ja mislim da još uvek postoje. Dete je tamo. Možeš da je vidiš kad god hoćeš. Mada ti vrlo retko koristiš tu mogućnost. 3 meseca je nisi video. Da ovo nije počelo, još ne bi došao. Počelo je kad sam ja otišao u Bosnu. Otišao sam na ratište. Bio sam, menjao sam redakcije, gubio sam posao. Pukao sam, Nina, pukao. Ona letela ta ženturača pijana koji ja... Ali stvarno, to... To je bilo. Nemoj. Narode, naši su oborili gospodina Harijera. Bravo, čestitam! To je četvrti avion danas. Bravo. Naši žestoko rokaju. Žestoko, bravo, a ko je sad taj Harijer? Ja znam za Solanu, Clarka, Clintona, Blaira. Ku. A ko je sad taj Ku? Ne znaš ko Ku? Pa nisam ga ja oborio. A ti si donao prvi vesti. Plamen u našim srcima.
se vraćam ponovno. Slavo moja. Sveta Marija, čuvaj. Čuvaj ti te. Kudla da krenem, tebi se vraćam ponovno. Koda mi otme iz moje duše Kosovo. Prosti. Prosti, Gospode. Noće su 3 sata i 33 minuta, NATO avijacija granatirala je toplanu na Novom Beogradu. Pogođeni su ogromni rezervoari sa gorivom, a plameni gusti crni dim odvijaju se nad ovim delom grada. Odavde su se grejale bolnice, škole i hiljade stambenih zgrada. Preskače mi. Nemam vazduh, izvedi me. Izvedi me, molim te. Jesi zvala hitnu pomoć? Jesam. Doći će. I oni ne znaju gde im je glava. Joni, kuć. Izdrži još minut. Sve ti je to na nervnoj bazi, od one proklete sirene. Vama. Hajde, glavu gore, pa šta vam je? Hajde, uzmite malo kafice da vas zagreje. Roditelji mi na Kosovu. Znam, dušo, znam. Brat na albanskoj granici. Večerica. Izvoli. Uzmi. Uzmi, ima svašta. Uzmi, bre. Mora da se jede. Neka hvala. Ruše bez prestanka. Otišli smo u kuće da uzmemo još jednu ćebe. I zatekli telegram iz Bljeljine da je baki pozdelo. Mama je morala da ode. Uzela je taksi. Zašto si je pustio? Zašto nismo svi otišli? Ona je tako htela. Rekla ti je da me slušaš i da čekaš. Hajde sad. Spavaj već. Zašto mi se nije javila? Nije bilo vremena. Hajde, spavaj. Nekada je bila ovde fabrika Krušik u kojoj je radilo 6000 radnika. Danas vidite šta je ostalo od ponosa industrije ovog kraja. Ne zna se više ni ukupan broj raketa koje su ovde pale, ni broj sumanutih vazdušnih napada, kao ni ukupna količina najrazornijeg eksploziva, koji nije uništio samo ogromni kompleks fabrike, već i okolna stambena naselja.
ali se zna da je bombardovanje... Snimaj, snimaj! Izginut ćemo! Snimaj da završim! Snimaj, snimaj, snimaj! Ali se zna da je bombardovanje Srbije besprimeran zločin. Genocid kakav se ne pamti od Drugog svetskog rata. Znakinje napisale divnu borbenu pesmu. Jel može za zidne novine? Hajde, čujem. Ručujem zato sada Čika Clintonu i Blairu. Kakav bre Čika Clinton? Ne dolazi u obzir. Pročitaj moju pesmu. Četiri reda, šest psovki. Beco, nemoš tako. Oni nas bombarduju, a ti Čika Clintone. Nemoj da nas mučiš, Čika Clintone. More, najebi mu se majke, bre. Čuti, mala, znaš? Nisam znala da si si ti preselio sa Banovog brda. Gde si sada? A gde nisam? Menjam gajbe zavisno od situacije. Čime se baviš? Čim stignem. Sića, ali živi se. Benzin, pljuge, ovo, ono. Ovde sam zbog tetke. Šlogirana. Moram da ispoštujem. Prenesem je, donesem. Kapiraš? Da. Viđaš i nekog iz škole? Retko. Retko. Rasturili se po svetu. Kako kaže ono, profesor razredni, izgubljena generacija i tako dalje. Izvini, malo ću da prilegnem. Buci, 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 buci. Vidi, ujka! Otkud ti? Evo, dobio sam poziv za vojsku, idem sutra. Poziv? Kako? Pa još niko nije dobio. Jesu, dobili su i Vujke i Jaca, svi koji su u PVO. Idu hitno. Zimu si imao zapaljenu plusnu maramicu. Idem do doktora Stevanovića da to sredim. Ne ideš. Primio sam poziv. Muško sam. Neće ovo večno trajati. Izgubit ćeš zdravlje. Čekaj, čekaj, stani, hodi. Ajde, tamo može biti. Obala! Hoću da razgovaram. Čekaj, oba. Reci mi, kuda ideš? Možda okolina Beograda, možda Kosovo. Govorio sam. Govorio sam. Imali smo vize, imali smo pozive. Mogli smo da idemo u Toronto, u Ženevu. Ćale, i onda, i sad, i u budući. Ne. Evo, naslov u najvećem brazilskom listu. Posle dve nedelje bombardovanja, Srbija nokautirala NATO. O, dete mi izluđuje. Nek se raduje, šta? Oborili naš još jedan, F-117A, nevidljivi. Vidi pa ona mala Saška. Bravo, majstori, razbit ćemo ih. Vidi kako je porasla. Znaš ti, Ćale, da ona u svoje šeste godine zna na pamet sve vojne kataloge, sva brojna stanja ljudstva i naoružanja svih armija. Samo što nije uspela da maturira. Otac joj čupa kosu. A majka pije bensin. Ajde, nećemo sad o tome da pričamo. Treba da idemo u kući da se spremiš. Ajde. Šta je bilo? Ha? Ništa mi nije, šta ti je? Neki su dobili pozive, pa kada su otišli u vojni odsek, rekli su im da nisu potrebni. Vreme je. Nisi valjda? Jesam. Rado ide Srbin u vojnike. Dva ga vuku, a trojica tuku.
Besan sam, bre, u pizdu materinu sam besan. A ko nije? Šta smo mi čekali 10 godina? Ko da nam pomogne? Kinezi, Rusi, ko? Šta, nesvrstani, i Giu, i Gita, Mugabe. Pa pravi se novi svetski poredak. Mi nećemo se uklopimo i to je sve. A Kosovo? Kosovo je puklo kad je Amerima odgovaralo. A šta, bre, Amerima? Kad se baviš politikom, 10 godina unapred ima da razmišljaš. 10 godina! Da se snalaziš, da muvaš, da vrdaš, da stvoriš, bre! Ne može, kaj šta, ne, ja čist, ja prav, ja nevin i kao gotova priča, ma daj! Ma nismo krivi, nismo. Očajan sam, čoveče, očajan sam, bre! Treba će nam 1.000.000 godina se oporavim od ovoga. Nismo krivi. Nismo krivi. Bolje da sačekamo da prođe opasnost. E, daj vozi, molim. Koga je masakrirao? E ti sad jasno? Ko govori o njemu? Ja govorim i ti bi trebalo da govoriš o njemu! Aleksinac, nekada miran rudarski gradić u srcu Srbije. Ovde je nekada bila ulica sa malim porodičnim kućama, u čijoj blizini se nije nalazio nikakav vojni objekat. U napadu NATO-a poginulo je 17 ljudi, žena i dece, a 40 je teže povređeno. Šta kaže? Razbijamo ih, Ćale. Dva helikoptera, 40 komando se smo borili. Oni nama rasturiše 40% industrije. Polako, Ćale. Zaigraće mečko i pred Belom kućom. Jesi čitao Noama Čomskog? Ne znam ko je to, ali znam da u samoposlugama nema ništa. Ni zejtina, ni šećera, ni duvana, benzina, bonove, struje nema. 32 sata nismo imali vodu. A što smo borili dve bespilotne kod sela Pasjane? Jedan Predator, jedan Piver CL-289. 5 miliona dolara su pukli. 5 miliona dolara? Pa da. Au. Školska? Šta je, frka, a? Znaš ono Njegoševu i kad nam muške otmete živote i grobovi naši borit će se s vama? Misliš Šantićev? Mislim Šantićev, da, Šantićev. Znam, ali bilo bi bolje da ostanemo živi. Ma, ostaćemo. Njih ima samo 750 miliona, nas je 9,5 i nije neka razlika. Morat ćemo da radimo malo preko vremena, ali navikli smo. Znam, srušili smo 3 carstva za 2 veka. Tursko, Austro-Ugarsko i Nemačko. I Staljinu, 4. Nebeski narod. Nego? Znam šta te muči. Burazer se nije javio, a? Javio se. Bacili ga da brani aerodrom u Prištini. Biću ja tu. Prazno sklonište. Ne boji se više ili šta li je, znam. Ludi Srbi. Sve nas je manj.
A ja se nadala. Šta? Poludeli su ljudi od bežanja. Pa sava se ko može, šta možeš. Niko više nigde nije siguran. Da, ni u polju, da. ni na livadi. Da misli na pijaci, jedna seljanka mi priča. Ona otišla da okopa baštu. Da. Kad odjedno. Toma, hafko me. Tras! Pravo porednik. Hvala Bogu, nije eksplodirao. Mladi prave roštilje po krovovima, navijaju za PVO. PVO, jeste. Znaš i briga, svi krovovi prebukirani. Nisam ja mislila na mlade. Nego na našta si mislila? Da nekoga upoznaš, ja? A što da ne upoznam? U skloništu da upoznaš, ja? Zašto da živim sama? A Nati si mogla da upoznaš tamo u klubu penzionera vunarskih. Išla si ti na sve mitinge. Ja. Jesi, i opozicije i vlasti. Sram te bih. Videla sam te šta. Gde se ti nisi sluhovala i po sakranama i po bolnicama i po ambulantama i po robljima. Gde se nisi bila? I ništa. Ništa, to je gotovo. Nema ništa. Tamo. Ja sam se nadal. Imala sam neko predosećanje. Naš je mača slomio nogu, nije mogo doći domu, ali joj je lepo. Crta! Nisam siguran da je dozvoljeno nositi domaće životinje u sklonište. Svoje životinje? Pa to je gospodin. Ja mu govorim vi. Životinje su onih što nas bombarduju. Školska, red je da ti kažem nešto. Kad sam ti pričao čime se bavim, pola je bilo istina, a pola... Jeste nafta, jesu pljuge, ali nije sić. Pa? Pa ništa. Drago mi je što isto reaguješ i na jedno i na drugo. Drugari ostaju drugari. Završiš neku školu, misliš to ti je život, i onda sve rikne. Prvo ti umre ćale s penzijom od 5 maraka, za njim ode i keva, bila na prinudno. Stojim i blejim, nigde kinte, nigde, kako kaže profesor, nigde svetla na vidiku. I onda mi nešto pukne. Počnem da kršim sve pred sobom. Uzmem veliku lovu za 2 godine. Šta? Droga, benzin, cigare? Pa i to, ali trange, frange s crnim deviznim kursom. Kapiraš? Ne. Šta si ti ono studirala? Ekonomiju. A radiš negde? Ne. Biće valjda posla kad se ovo završi. Ja znam samo jedno, ovde još dugo neće moći normalno da se živi. Ko ti je ovo, Nina? Školski drug sa Banovog brda. Da. Ne, jasno mi je, jasno. Šta ti je jasno? Misliš da svi švrljaju kao ti? Ma dobro, bre, tvoja stvar.
Ja sam došao da provedem noć sa tobom i sa detetom. Pošto noćas nisam dežurni. Došao si da budeš sa detetom. Sa tobom i sa detetom, Nina. Odakle ti kuća na konjaku? Ne znaš ti ništa. Znam gde si oko izgubio. Ne znaš ti ništa, rođače. Slušaj, Mile Rako kaže da si ti bivši. Ako ti je stalo do nje, potrudi se. Ponudi šta imaš. Imaš kurja što sam imao do 95. Imaš prazan stomak i veresiju na sve strane. Znaš? Znaš? Šta tražiš ti ovde? Šta tražiš uopšte? Znam da te nije strah. Juriš Ninu, a? Jure mene, idiote. Marko? Urođe. Morala je da radi najteže poslove. I pošto je stalno bila uprljana od pepela, ljudi su je prozvali Pepeljuga. Ali šta god da je radila, maćeha nije uspela da je odvoji od njenih prijatelja. Pojme, ne javio ništa. Pa ko njoj javlja? Toliko dugo sediš ovde i ne znaš šta radi o materiji. Pa ti se ovo me grdi. Ovo je batajnica, ovo maroni, kreteni. Naši im podmetnu tenkove od kartona, ovi uzmu pa navale da grunju. Bez veze. A koji su to sad moroni? A? Su to neki šveđani? Da kod znam, brate, ne znam. Biju svi. Pogodili su televiziju. Koju televiziju? Radio televiziju Srbije. Snimaš? Ajde, snimaj, ajde! Dogodilo se ono u što niko od nas nije verovao. Pogođena je zgrada RTS-a. Pod ovim ruševinama trenutno se nalazi veliki broj naših poginulih kolega, koji naravno nisu ni slutili da će im ovo biti poslednja radna noć. Na licu mesta već se okupila velika ekipa sastavljena od pripadnika civilne zaštite, milicije, vatrogasaca, speleologa, kao i veliki broj naših sugrađana. Zašto plačeš? Toliko je sve ponižavajuće. Ne mogu više.
moram da uzmem lek. Ne moraš. Ma moram, ne mogu da izdržim. Pusti me. Ne moraš. Pusti me. Pusti me. Zoran se ne javlja. Kasarna u Prištini je razorena. Pusti me, moram da uzmem lek. Ne mogu. Vojska ne spava u kasarnama. Mobilni su, stalno ih premeštaju. A zašto se Zoran ne javlja? Zašto mi se ne javlja? E, a šta onda kaže? Gde je njegov sin? Na albanskoj granici u Karoli Košare. Molim te, smiri se, molim te, smiri, smiri se, molim te. Molim te. Imam ispite svaki dan. Pusti me da se skoncentrišem. Nemoj da mi otežavaš, kumim te Boga. Šta ti je? Stolica! Šta mi se desu? Ajde, sedi ti. Šta ti? Mama mora još da ostane. Evo, telegram. Šta je sad? Ništa. Reci joj ono što bi želela da čuje. Ne svađaj se, ne budi stalno protiv. Ja samo mislim da je sve moglo drugčije. Da do ovog nije smjelo da dođe. Da nismo smjeli da ostanemo tako sami. Ona je smrvljena i neće izdržati. Zašto o njoj govoriš šta je moglo i šta je trebalo? Uđi u njenu dušu, pa uvek ste bili kao jedno. Ohrabri je, budi sa njom. Poslao sam e-mailom 400 poruka. Kolegama iz Evrope i Amerike, uvaženim profesorima, naučnicima, znam ih sa bezbroj naučnih skupova. Tražio sam da dignu svoj glas protiv agresije, protiv bombardovanja. Znaš koliko ih je odgovorilo? Jedan. Gospodine, piš pauza. Izvoljavate da vas nosim, a? Vi znate zašto živite. Opet. To se dešava svaka tri dana. Ode u ambulantu, daju injekciju i vrate i sve bude u redu. Truta, brine se za svoj život. Samo kad bi se javio. Ko? Zoran. Samo dve reči. Živ sam, dobro sam. Na Kosovu je hiljade i hiljade vojnika i rezervista. Zamisli kad bi svi zvali svoje mame. Se ruši, izgubila je posao. Pa i ti si izgubila posao. Bezbroj ljudi je izgubilo posao. Nisam ja kriv što radim. Moram da pročitam ove magistarske radove. Pa niko ne kaže da si kriv. Ali razumi drugo. Ja razumem. Ja sve razumem, ali mene niko ne razume. Mene. Nemoj da vičeš, molim te. Govorio sam, ja sam govorio. Ubeđivo sam vas. Sad bismo živjeli u Švajcarskoj, sad živjeli bi u Kanadi. Desetine hiljada je otišlo, desetine hiljada. I zar su oni sad neprijatelji, zar su izdajnici, zar su oni prodane duše? Otišli su ljudi samo zato da bi živjeli normalno. Pustite mi. Sam ću. Novi Sad, grad koji je kao i Beograd, Niš, Valjevo, Priština, Surdulica, pretrpeo stravična razaranja. Uništeni su svi njegovi mostovi,
trafostanice, vodovod, mnoge ulice, naselja, zgrada televizije, rafinerija. Srbija! Srbija! Izvijek. Srbija! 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 Svaka tri dana, Srbija. Da će da izdrži još tri dana. Srbija! Srbija! Uglavnom idu okolinu. Avala, Lipovica, Surčin, Grocka. Ko? Znaš ti ko. Beogradski rezervisti tvoj godina. Volela bi kad se sve ovo završi da mogu ljudima da pogledam u oči. Milion puta sam ti rekao da zovu samo specijalne rodove. Ja sam pešadija. Dolazimo na red te kako bude kopnena intervencija. I naša deca su angažovanije od tebe. Kako su divnu i rodoljubivu pesmu napisale. Oštru. Hrabro, odsečno, muški. Ja im napisam. Ti! Pa ja, šta ćeš? Ti! Ti! Evo ti kesa. Deco, budite dobre, majka vam povraća. Naredili nam da iznesemo sve stvari iz radnje. Do nas je neki strateški objekat. Možda će noću za nas bombarduju. A koji strateški objekat? Pitajte CNN, oni onako sve najbolje znaju. Pričuvajte nam ovo do sutra. Mi moramo kući. Zato meni je majka na dijalizi. A ja imam šest mačaka, one su jadnice same već tri dana. Atlantida, pred potop. Ljuba Rupa, da nije bomba, Boga. Možete da smestite ove lutke tamo? Ja? Da. Zašto ja? Lažna uzbuna. Moja žena jela rotkvice pa joj se podigla dijafragma. Izvinite, molim vas, bit će sve u redu. Izvinite. Da li mi da ih čuvam? Mama, jesi li ti dobro? Ma šta ti je? Dođi, pomozi mi. Ajde, pomozi mi. Jel se ovo pomeralo? Ni milimetar. 47 sati. Ja bih pozvala interventnu ekipu. Nemojte, gospođe, molim vas, kakva interventna ekipa? Pravite paniku ovde. A možda je neko uvio jorgan ili dušek? Ima glavu. Jao, ovde je nešto mokro. Jao, ljudi, da se mi ovo upiškilo. Nešto otkucava, jer... Neki mehanizam, čujete? Možda je neko, možda nam je peta kolona postavila bombu. Alo? To treba demontirati. Ovo je čovek. Možda je lakši bolesnik, bruh, proširene vene ili polni problemi. Aj, zašto bi se ukočio ko mumija zbog polnih problema? Javi se! Ma šta je bre? Ostavite me na miru, imam reumu, ne podnosim ni vlagu, ni hladnoću. Svaka koška me boli. Nešto otkucava? Da, to mi je jedino što bi ostalo od porušene kuće.
autobus pun putnika na mostu... Ne mogu, ne mogu, snimaj. Slikaj, slikaj. Kad je bila mala i plač. Ja izvodim ključeve, znači, ona se upišti od smeha. A vi imate čerku? Da, da. A šta radi? Ma ja ovo što vam pričam, to je bilo davno, kad je ona bila mala. Ja sam razveden. A, razvedeni ste. Da. Evo, izvolite, to je ona sa, sa svojim mužem. Ovo levo, jel? To levo mi je Zet. Holanđanin, ona je desna. A, Holanđanin. Boga mi ti Holanđanin nam zapapriše mnogo poslednje vreme. Ja se sećam, posle Engleza, oni su uvek prvi bili protiv Srba. Pa da vam kažem pravo, ovaj moj Zet je vrlo, vrlo jedan dobar i pošten čovjek. Stalno me zove telefonom. Pita, interese se kako živimo i tako. I sad mi je rekao zadnjom prilikom, kaže, sramota me šta radi, kaže ova moja vlada. Da, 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 da. Mi sve razumemo. Sve razumemo, sve opraštamo, sve dok nam ne nabiju na nos. A pusti sad to, možda on dobar. Znaš, svuda ima i žita i kukolj. Znači, ovo desno, jel? To je ćerka. To levo mi je Zet. Ova, jel? Da. Liči na vas mnogo. Jao što liči, a lepa je. Jel imate vi naočare, izvinite? Ja zato ja ne da mogu da vidim to. Dobro. Čekaj, sad ćemo. Moja Ljulkica, nisam je video 5 godina. Proći će ovo, vidjet ćete. Na kraju svaka sila sama sebe pojede. I Franja, Josif, i Hitler, i Clinton, Stalin, Tačerka, i Tatik, Moki, Kuki, svi, sve će proći. I moj život će proći. Sami živite? Pa, kako da vam kažem, imam neke dve žene, su drage osobe. A može i treća. Znate, ono... Treća sreća. Ima i treća, ona živi u Pančevu, znate. I ona odlično kuva. Stalno je vodi na pecanje, na tamiš, na svežu ribu. Ali... Rasprodat čovjek, vidiš. Da je ona partnerika. Hand, hoćete li još ili ste trapa? Ko te uče da igraš remiša, će? Mam. Ne govorim s tobom dok mi ne kažeš gde je mama. Mama je morala kod bake u Bosnu i tačka. Dobili smo 2 telegrama. Šta još hoćeš? Oba telegrama si ti poslao. Proverila sam kod bake. Živa je, zdrava je i pojma nema gde Keva. Odakle ti ideja da sam ja poslao telegrame? Reci mi istinu. Sigurno ste se posvađali. Pa te mama ostavila. Ako hoćeš baš da znaš, tamo kod bake, mama je pala u krevet. A nisu hteli tebi da kažu da ne brineš. Rat je, Beco. Haos. Bombe padaju.
Hoćete li vi malo kafice? Ne, hvala. Moram nešto da vam kažem. Devojčica vam je toliko pametna, tako je društvena. Svi je strašno ovde volimo. Samo tako vam se ponekad učuti. Kako da ne učuti? Još kad bi znala istinu. Moja Marija imala je srčani udar i nije preživala. Jutro smo obavili kremaciju. Piškini se. Ajdemo tamo. Ne mogu na kiblu. Ajmo u dvorište iza kuće. Tamo uvek ima neko na prozoru. Ajdemo u stan. U koji stan, bre? Čuješ valjda avione? U piškiću se. Hajde, pođi sa mnom. Zaklonit ću te ćebetom. Hvala vam. Samo da nađem patike da se obujem. Otekle mi noge. Sedi, čuvaj decu. Hoću. Gde su mi one patike? One razvaljene. Tako te molim. Rekla sam ti da ih poneseš. Uvek si bila tako. Odvažna sam, slobodna, nesebična. Bila nisam više. Užasno sam uvređena. Svi smo uvređeni. Branili smo tu Evropu i 804. i 815. i 914. i 41. Rekla sam ti 100 puta da mi ih poneseš. Gde su? Pomozi, bre! Evo ti kesa. Ma neću kesu, hoću patike. Evo su. Šta smo im uradili? Šta smo im tako loše uradili? Uvek smo bili saveznici. Ne znaju istoriju. Nemaju pojma. Želeo bih da se sećam samo one godina kad smo išli u osnovnu. Ali to vreme me izmiče kao da beži od mene. Neće me ovako. Znaš kad mi je Ćale odustao od života? Kad je saznao čime se bavim, zatvorio se u sobu i nije izašao do kraja. A u početku mi je išlo. I onda naletim. Naletim ko mlad majmun. Nestanu mi dve cisterne nafte, tri šlepera cigara. Uzmu mi za dug i kuću u Grockoj i džip. Jednog jutra mi naprave sa čekušu i urade oko i nogu za uspomenu i opomenu. Sad, Boga molim, da su negde zapalili preko kad je ovo počelo, da su me zaboravili. Sid. Znaš da sam išao u štab za dobrovoljce? Neće da me prime. Ali ne zbog oka. Šta je kaže, u miru pereš pare, a u ratu biografiju, a? Je li, Nina? Jel te gnjavim ja? Ne. Volim da te slušam. Bolje bi bilo da uđete. Vidi kako se čuje. A samo 5 minuta, mama. Ne padaju bombe non stop. Eno ga, ljudi. Del 82. Zvani Konjska glava. Ma, to je Venera. Što se kreće ako je Venera, čoveče, snima, skenira, posle šalje podatke pilotima na displej? Pa evo ti gledaj. Ne, stvarno, stvarno je najbolje da uđete. Hajde, pa uđi, hajde, mama, hajde. Uđi. Pa kada smo u skloništu, onda smo u skloništu. Zašto da izazivamo sudbinu? Evo, evo sad se čuo, sasvim je blizu. Radiš, bre, konju? Menjem kafu. Rumunski mikser pa malo zvri. Kret. Ja
je sad opet pobogu? Hoću svojoj kući. Ne mogu više. Hoću da idem kući. A kad odemo kući, grune i onda opet hoćeš ovamo. Opet si joj nešto odbrusila? Ne, samo sam joj rekla da uđe ako se boji. Nemoj, srećo. Pa nemoj da si toliko osetljiva. Eto, šta si uradila? A molio sam te. Molio sam te svaki dan. Molim i nju i tebe. A šta da radim? Moj muž je negde u Srbiji po kojoj neprekidno padaju bombe. Snima po najopasnijim mestima. Pa da, tvoj muž snima. A brat je u rovovima, u prvim borbenim redovima. I razumeš? Marko je stalno glava u torbi. Pa ja time nikoga ne opterećujem. Nemam šokove svakih 5 minuta. Sram da te bude, da te je stid. Tiše. Igraš tiše. Karte po ceo dan. Tiše, tiše. Smirite se. Ti ćuti. Usidrio si se i ništa ne može da te pomeri iz tvog veličanstvenog mira. A šta je istina? Oduzeo si se od straha. Ja? Ja se uopšte ne bojim, ja sam ovde radi vas. A ti učuti, silazi sa tog tricikla, upropastit ćeš ga. Evo ti, najedi se. Nemoj da ti ja naučim pameti. Ljutiš se što gubiš na kartama. Nemoj nju, nemoj nju. Šta nemoj, razlažena i raspuštena? Ne znaš ti, ne znaš, ja sam slučajno saznala. Šta ima da se zna? Popela se svima na vrh glave. Krivo od nje. Majka joj je umrla. Niš, još jedan grad mučenik. Od početka agresije ovde je palo hiljade najrazornijih projektila. Uništen je aerodrom, fabrika duvana, skladište Jugopetrola. Desetine stambenih zgrada, oštećene su škole, bolnice, nadvožnjaci. Nalazimo se ovde u trenutku još jednog napada. Pute moje, Jaco! Jo, Jaco, pute moje! Pazi mi, nema ništa. Pazi mi, to. Parto! Dajte mi, Petro, ne da poginuo! Spadino, nije. Nije, nije. Ti, ja, to su čale, smiri se, čale. Čale, smiri se, nemoj da si kao žena, jebate. Kad će sve ovo da se završi? Na šta ima ličim? Na portparola NATO? Ma ne, samo pitam. Ko zna? B2 ljudi, oboren prvi put u svetu. Prvi put? Ma da, naši ga čoknuli. A, u stare dobre vremena. B2 je bio vitamin. Sad je bombarder leti na 5000 metara, u vazduhu razmenju gorivo i uopšte ne moraju da staju. Zato oni dižu naše pumpe gore u vazduhu. Tolera! Srbija! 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 Tolera! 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 Gotovo. Izvijete. Jel te, koji je danas dan? Subota. Koja subota? Ona posle petka. Pa posle kog petka? Sad, otkud znam posle kog petka? Danica Čučur. Dragoljub Maksimović. On je. Jeste, on je. Ko? Dragoljub Maksimović. Sad si mi baš dala iscrpan odgovor. Ko je, šta je? A moja prva ljubav. Kako sam ja ljubavi prvih sahranila, a tek drugih. Eno sa tamo groblje, slonova. Znaš, malo pre mi se učinio poznati lik i glas, ali prošlo je 50 godina. Bračno stanje? Udovac. A ja sam od svoje 55. sama.
sunce moje. Jel sve u redu? Kako ko? Ja jesam, ali neki pobrjavili. Pogledajte, Dragoljub Maksimović. Danica Čučuš. Dragoljub Maksimović. Dobro, da, čuli smo, čuli. A ko je Dragoljub Maksimović? Šta misliš da sam ja? U redu, nemoj šanse. Svi su pobrljavili. Pajron. Ajde, sedi ovdje. Jo. Sedi tu. Hvala ti. Joj, joj, ljudi, imam rumu. Čekaj. Ramena, ruke, kolena. Drži, drži ovu čašu. Čevanica. Drži. Kome pričate? Ajde. Jao. Brate. Čekaj, ajde da popijem. Samo jednom se živi. Čekaj, čekaj. Meni. Ko? Hoćeš i ti? Ajde. Ajde, živjeli. Ajde, s Božijom pomoći. Živjeli. Živjeli, živjeli. Ja, prošlo pola veka. Pola veka. Vi znate zašto živite. Hoćete li da skoknemo na jedan burek? A? Sa mesom? U redu. Ja ću prazan. Kako je on tako miran? Bensedini. Psu dajete bensedini. Pa kako bi preživeo sve ove strahote? Pobjega! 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 Srbija! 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 Oni to i hoće. To... Razorili su zemlju i sad... Sad misle da će uništiti ono najvrednije od nama. Hoće da se mrzimo. Nina, ne daj se. Voli me. Volit ću ja tebe. Hajde, probamo još jedno. Živi bez mene, pa kako, Nina? Kako? Kasno si se setio. Nije kasno. Ne, nije. Sad kad sam video sve ovo, sav ovaj užas, ja... Nije kasno, stvarno. Odrao si nos. Ma. Šta će mi nos kad nemam tebe? Pa stvarno. Vrati mi nos. Znaš kako su me ovde zvali u skloništu? Kaže, čovek ćebe, mangupi. Prva ljubav zaborava nema. Pa da vidiš i nema. Imala sam sreću da je ponovo sretna. Nikad nije kasno da se ljubi strasno. Kad se ovo ludilo završi, znaš, dobro. Ja te vodim u selo. A da vidiš, tamo imam jednu kućicu, staru, znaš, to je slatka. I sunce po ceo dan. I čoveče, sad sam se setila, ima vruće blato. Majka za rumu. Odlično. Bolje odigam. Vruće blato. A kad čovjek dođe tamo, on i tek njemu. Presušilo. Presušilo. Ja. E, znaš, lekari su mi napisali da sam nesposoban 80%. E, pa šta ćeš ti sa oni 20? A koji šiš? Mene su otpisali 4 puta. A nju kad vidim na ulici, on kažu, pa prekrste se. Pa, on, otkud ona? Ko mi kaže to? A kad je pravila spomenik nadgrobni za života, majstor koji je trebao da napiše datum rođenja 929. Teo da napiše 829. Mislim, tako ocenio. Ma nemoj da je. Mnogo je ljubomor. Pa Danice, ajde budi pametna. Pa šta ću ti ja ovako reumatičan? Slušaj, kad se ovo završi, polazi musa. Raži. Ruka.
Ludica moja mama. Jeli, a ona? Nerazdvojne ste celog života. Ma šta će nam taj bakut? Šta će? Ipak ćemo je povesti. Treba neko da okopava cveće. Školska, išao sam ponovo u štab za dobrovoljce. Definitivno me odbili. Došao sam da se pozdravim. Gde ćeš? Pa imam neki plan. Nina, proveli smo neke, ne mogu da kažem, srećne dane i noći u ovoj rupi dole, ali bili smo zajedno i znala si da mi uliješ nadu da ću nekako da se izvučem iz svega ovo šta sam izgovorio. Izvini, malo sam cirke. Izvući ćeš se ti, školski. Ne verujem. Ne, ovo je kraj, mislim kraj svega dobro što je bilo makar za mene. Svima je teško. Ti ne kažem. Nisam ovde dolazio samo da se sakrijem od ovih što me ganjaju. Dolazio sam i zbog tebe. Ti to znaš. Ne boj se, znam da si udata, žabica, roditelj, muž. E, slušaj, ovaj... Daj ovo, žabici. Ne, ne, ne moraš ništa da gledaš. Bavi se nečem. Nađi bilo šta. Okani se novina i svih mogućih vesti. Ne paničite, ljudi, polako. Gađali su termoelektranu Nikola Tesla. Da. Nije valjda, ko zna dobro će se Ne mogu da uzmem jednu pivu? Ne, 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 nikako ne, ne. Samo jednu, ne mogu. Za danas je dovoljno. Za danas je dovoljno. I molim te, pusti me da se i ja skoncentrišem. I moram još tri rada da pročitam. Izvini. Naš je mačak, slomio nogu, nije smeo. Tata, Nele se ubio. Koji Nele? Ušao je u tramvaj. Koji Nele? Tiše, nemoj mama da te čuje. Šta ja da ne čujem? Šta ja da ne čujem? Šta je bilo? Zoran. Ma šta Zoran? Pa zašto odmah Zoran? Neki čovek napolju prekratio je sebi muke. Smiri se. Koji Nele? Obrenovac, termoelektrana Nikola Tesla. Ovo je samo jedno od uništenih trafopolja čijim je razaranjem najveći deo Srbije ostao u mraku.
Šteta je ogromna, a bombardovanje se nastavlja iz sata u sat. Ovo me nema kraja. A ima. Ničija nije gorela do zore, pa neće ni njihova. Ti si profesor istorije. Počinje znaš da zlo nikad nije zauvek prevladao, nikad. Da. Ali počinje nova istorija. Apsolutno novih amoralnih ljudi. A zaustavit će me? Čime? Srcem. Da? Bog je u našem srcu, nije nikog. Da, svi su nas napustili. Sve zemlje oko nas. Da, da, su. Sami smo, apsolutno smo sami. Nismo, nismo. Grci, Rusi, Kinezi, Indici, mislim čak i obala Slonovače. Znaš li da nam je sutra 30 godina braka? I ti i Nina ste to zaboravili. Red je da se kucnemo od Bog jubileja. Otkud vi znate? Kako otkud znam? Danas je tačno 10 nedelja kako je NATO preminuo. To su mu zadnji trzaji. Preminuo. Samo da Ameri ne saznaju moje prezime. A zašto vaše prezime? Ja se prezivam na Drljanski. O, daleko bilo. Severoistok, ovo je Pančevo. Nina! Nina, gde je žabica? Nina! Ovo je Straževica, to brdo tuku stalno. Ona opet sve zna. Šta je ovo? Naš PVO, Neva, Praga, MTCX2. Modifikovana verzija izraelskog Evišlo. Pitajte mene. Lajkovačkom prugom ide mile. Najzad sam i ja malo bucvo. Ja. Ide mile. A nemoj mile, moj. Lajkovačkom prugom. Tako zna, da vidi kad. Ajde. Lajkovačkom prugom. Ja sam. Ja, Doni Blen, Blen Pavle, mi uši. Beco. Ja sam ja, nemoj da pevaš. Doni Blen, Blen Pavle, mi uši. Mi Englezi kode bili slušamo šta kaže bili i njegova rušilaška mašinerija. Beco, nemoj da pevaš, Beco, mama je umrla, Beco. Si nešto sanjala? Sanjala sam užasan san. Kao nad Kosovom se nadvio neki ogromni crni oblak. A dole stoje Zoran i njegovi drugovi. Stoje i ne vide ga. Smeju se. Onda odjednom taj oblak se širi i prekriva ih. A oni ništa ne vide. I onda odjednom se ništa više ne čuje. Ne čuje se. I ne vidi. Imamo samo 2 sata, majka. Dovezli smo pukovnika u štab. Moramo do 4 da se vratimo. Ovo je Boki, moj drug iz jedinice. Kako do 4? Pa. Jeste gladni? Imam svašta. Znam. Znam. Danas je 3 decenije braka, je li tako? Ha? Zoran, ti si se setio. O, pa
koga ja te vidim, pa je to moja žabića, a? Ćao, seko. Jeli, Lutko, pa šta si uradila to s prstom, a? Pala. Pala? Pala žabica mala. O, ne mirko je, onda ljubim da prođe, a? Jel prošlo? Prošlo? Pa dobro, familijo, kako ste, a? Mi smo dobro, odlično, kako si ti? Daj, da jedete malo. Gde spavate? Pa evo, sad smo zadužili ove svilene pidžame i uglavnom spavamo u Hajatu ili Interkontinentale. Zorane. Ma spavamo na livadi u šumi, gde stignem, toplo. Mama, pusti ih nek jedu. A, evo, žive. Svašta sam da spremila. E pa, srećna godišnjica. Izvinite što smetam. Hvala. I moj sin je dole, da. Aha. Bio je u štabu jedno vreme, pa je posle prešao na radar. A kako se zove? Aleksić Milan. Milan Aleksić. Ne poznajem ga. Izvinite. Ništa. A moja Jela zbrisala za Pariz, a? Pa morala je zbog tate. Znaš da je šećeraš, imao je užasne stresove. Da, uvek se nađe neki razlog. Ko je to? Neki vojnici došli da se malo odmore. Neki vojnici? Ba! Mali! Hvala ti Bože! Došao mali, a ti spavaš, a? Sine! Eto, sam ti rekao, vidiš da sam bio pravo. Si gladan? Ne, treba da se opereš. Idemo odmah kuće. Čekaj, bolje da ostanete ovde. Zbog dece i zbog vas i tako. E, ovo je Boki. Pozdravo, Boki. Čestitam. Osvetla ti se obraz ovom nesrećnom narodu, ovoj nesrećnoj zemlji. Svi smo uz vas. Hvala. Jeli, koliko ostajete? Pa u četiri kreću. U četiri? Da. Pa sad je već dva. Jeli... Pa šta još možemo da uradimo za vas? Ništa, Ćale, vi za nas ništa. A mi za vas možemo napravimo jednu proslavu, a? Kako? Pa je li 30 godina braka, jeli? A? Boki, opleti! Ajde, Ćale. Svetio si se. A? Epa, koliko ja znam, slavljenicu otvaraju igranku. Majstore, dam mu šake i ajde. Boki! Idemo. Ajde, čao. Bodo. Oj, žabice, sad ću uvijekam ako. Ćao. E, ja sam izbuđen od... Danice, ništa se nisi promenila.
bravo, bravo. Kao onog leta kad ste u Opatiji uzeli prvu nagradu, a? Za par večeri, jeli? A? Slušaj. Ja sutra idem na granicu. Tamo je najgore. Nemoj da im kažeš. Čekaj, hoćeš da mu pišeš? Čekaj, smo mi sad momak i devojka ili... E, Saška, Saška. Vratit će se on brzo. A naravno da hoće, ume on da se čuva. Toliko mi je sve proteklo onako u trenu. Kako se samo radovao. On koji je tamo u rovu došao da nas razveseli. Moj prvenac. Ma Zoran se uvek seti. Upravo danas stigla je i potvrda da je prilikom napada na kolonu albanskih izbeglica, kada je ubijeno 79 ljudi, a 100 ranjeno, upotrebljen sistem termovizuelnih bombi, koje prilikom eksplozije razvijaju temperaturu od 2000 stepeni. 2000 stepeni! U onome što se zove humanitarna intervencija Milosrdni anđel. Ne mogu, ne mogu. Voljno. A opusti me, idem u bolnicu da se porodim ko čovek. Što govorili se, mir narode! Ajde, živjeli! Ajde, s Božijom pomoći. Živjeli! Avioni! Kakvi avioni, bre, to ovaj s onim rumunskim mikserom melje kafe. Pa da se vratim u sklonište za svaki slučaj. Ja moram u bolnicu. Ja idem. Boki. Komanda štaba armije obaveštava vas da je vaš sin Zoran Stojanović, herojski braneći otadžbinu, položio svoj život. Thank you.
Nina! Ostavi kameru! Ajde, živi se, spašava ljude, ostavi to!